Mare, da li si spreman? Spremni, deco. Da, ono... Ali, ja nema u ovom periodu. Kalendarski je... Čitam 14 grama, iako može 10. Ali neka zvocka dole. I uzeo sam rđevu udicu. Nisam lepo lupi kontru. I ovo mi vadi na moje oči. Jebim ti život. Idi bre. Ti bre, UPM. Da sam nešto da proverim taman. Ovo je sigurno ispod mere. Mislim, možda, ali toliko me interesuje koliko je, na primjer, ovakav jedan dugačak. Evo, da vidi narod. Da vidi narod. Koliko je dugačak? 40 grama, brat. 40 centimetara je mera. Pa mali je, mislim, nego ovaj, na primjer, cenim da je manji, da je 30 cm maks. Ovaj ide u nas, a? Gle. Evo ti. Evo ti, ovaj, na primjer, 30 cm. Znači, gledajte koliko treba smući da budu u meri standard, brate. Pogledaj. Do rep. To je... čisto da se zna. Pa, tako nešto, razumiješ. Moramo prolazimo preko brega pa kad imamo... Lepo mi je lupio. Meni ovo sad lupio. Ja nisam časio nešto mnogo. Sad vidim da li je riba ili strug. Bravo. Čekaj, ide neki lik. Koliko je 5 kila? Koliki? Ej ti, to je ostalo, brate, ovdje. Bravo. Bravo. Dobar. Samo polako. Bucovi, evo te. Nije ništa. Kaj ga ja nađem, brate moje. Bravo. Gađeš, ali je... Sad je slaba voda, i za to čak. Kakav kamen jebote glava, jete. Ja, bila ribana. Kako mi povukao. A? Evo sad snimam, brate. Sad snimam kraj. Bravo, nije ni mali, jete. Bravo, Mare, bravo. Mamo ti jebe. Nisam siguran da li je riba, zato što mi je kačalo pre toga, ali da lupim pa da se ne zajebavam, brate. Idemo nazad. Češ te izlaz iz rupe, da? A? Da, dodamo i taj izlaz iz rupe u liniju. Mora da dobro rade kad ste i dalje ovdje svi, a? Pa sad su dobio jednom, možda to 700 grama. Dobro. Šta je, to je to, a? I Neša, mislim da se ne hvali. Da, Neša. Šta je kažeš, Neša? Jel držiš čas? Kilo i nešto, i jedno preko toga. Ouu. Ovo opet vati ovaj... Komšo, kad budemo ribarili, ja te vodim da tražiš trupu. Gdje da sam ga dobio, evo. Tu je. Tu je. Da. Šta? Jeste, evo. Sad obojicu u istu vreme. Opet s ruka, a? Daj da slika i to će bude dobra slika. Familijarno. Vidi ti, ali ima neki smuž na struku.
Kako sedi, Nele, u kancelariju. Pa, gospodin to iskusno vata, pa da. Šta kažeš? Tako je, tako je. Ti ganjaš? Lepe, mlade, oknane trešte. Moje. Ja ne mogu, brate, nešto me zezda stomaka, pijem pivo, mislim da će me sjebe. Ja mogu, Ali hvala. Sjebe ću da vozim, može kući. Neka ti vozi. Dobar. Čekaj. Struk, brate. Na tvoj strum. Som, brate. Ne seri, jehte. Čekaj. Bravo, Mare. Polako, hvati som. A ta polako ko da bi sa petu životi. Uđle. Ti Dario, brate? Ha? Pa. Ti je... Dario, bre. Jebate opet od ispod, majke. O, brate. Jel moguće, brate? Kako si za... Moguće, brate, malo. Kako si Ja za... sam mislio som, jedno 2-3 kg. Ja sam mislio, brate, rekao. Ja sam mislio da je veći, jebote. Lepo je bre krenuti u šita, jebote, rekao, ooo. Pa kaže ti, rekao, brate, oni ga napinješ ko za šta je, jebote. Dobro, nije nešto stres. Nesem na brod, sudari brod. Pa brate, kad radi bučka može lepo, samo što nije to kao nekad, ono, kod nas sve sitne, 2-3 kg, 2,5. Uvati sam one 4 kg, 3,5-4 kg, 300 komada, brate. Pa ti se najlakše prodaj. Znači, ja ne znam, sere mi se, mogu da procenim, meni se Stefan čudio, kako znaš koliko kilima, rekao, gledaj, 5000 sam ovdje. Joooo, boži dore. Ovo je dobro, a? A sad, znaš da su sad na bregu, rekao sam ti, brate. Kasno smo došli, druže, na breg.